Auf, da. Uf. Da. A to da, da. Milina Bože. Da. Milina. Joj, srbe, sam, mene sve ne krije. Majke. Znači, Maja kraljica. Sad mi nešto. Maja kraljica, danas kad je došla, ako možeš ti normalno skonjica u dalje. Ljuna, očinko. Ljuna. Sad mi nešto. On se razmišlja o radiju. Je, bro, nije radio, što si mi iznevilo što si pljuno danas u flašu. Ja sam još u šoku. Dobro, daj bole me kurac, ajde, meni to fora. Je, bro, ja ne mogu da vem... Dobro, vid bole me kurac, ajde po meni 200 puta, pljuno se, popušiš mi kurac. A što popušiš mi kurac, što tako pričaš sam? Pa zato što 20 puta mi pone, ako se ljutiš, možda ne pričam, ja nemam problem. Mislim, pljuno mu u flašu. Kurac, ako neš da pričam... Nisam pljuno tebi, pljuno meni, ja sam u foru. Ajde sad potencijaj, kako sam ja svinja, pljunuti u flašu. Možda ti rekao ti izvini, ok, još 20 puta ti kažem izvini. Ajde, popušiš mi kurac. Popušiš ti meni kurac, što to tako pričaš sa mnom? Pa zato što ti 20 puta. A što sad za kuvam? Pa ne za kuvam, brate. A što sad ne kapiram tu priču? Te priče, nemoj sa mnom. A nemoj ni ti sa mnom. Ja nisam tebi pljuno u flašu, pljuno sam sebi, napravio fazor. Ti se ne ljuti, ja kažem izvini, ok. Sad si kao u šoku. Ako ne možeš da pređeš preko toga, možda se i ne družimo, ja nemam problem. Zbog toga sam pljuno u flašu, da se smijemo. Pljuno u prošlu sezonu 200 puta u flašu, bog te jebo. Pljunem Kariću kao sina još Coca-Cola. Čovjek se smeje. Jebe mi se za Karića, ja sam ja zaslužio i kad tebi isto u životu. Znam, ja te se ne bih ljutio da ti tako uređe, ja bi se smeo, ja bi zapotrio to. Sad... U inat. Realno je sam... Ja imam razlog, ja smislim da ti kapiraš te fore. Koji ti kurac jebote život? Rekao si jednom, dva, sad mi je šla svak dan, gođeš na pljunu plašu. Pitao me čovjek šta je, eto, ja ti kažem mislim. Pa dobro, pitao sam ga šta je. Ako me to povredilo, idi bre u kurac, mislim si. Pa. E, jebote život. Koliko puta ti sprdaš se, zezaš se, poslije ja nisam naljutio ni na jednu tvoju foru. Ako je bila ravno ovoj. Da bi ljude na basketu dao. A nije bila, ali je bila fora i sve realno, svači. Ali on je u svoju i, da, ja sam vidio da kad si rekao ono, tad sam vidio da ti je zasmedo. Znam, sam se ja naljutio na njegove fore prema meni, nikad. Pa nisi, brate. Sam se žalio na njegove fore. Pa nije slično, dobro, nema veze. Pa nemojte za kovaca bez veze. Pa ne za kovama, ali koji mu je kurac, rekao sam, ovo je 20 puta, ponavljaš. Joj, pljunao sam, evo loš sam čovjek, okej. Pljuno sam flašu Coca-Cola da Milanja ne popije, mislim, ne razumem. Jebote živo. Ne, glupa je Miki priča, razumeš? Pa naravno da je glupa priča, ali si istiraš na njoj. Ponaša se drugačije, prvi stavljamo pored neko retardo. Što je tako ne pričaš sa mnom kad se vidim ovako? Kad? Pa bilo kad. Kad si ovako se ponašao sa mnom? Zašto ne verujem da ti kao da potenciraš prvo, potenciraš priču. Ne, kak si mi gore, ajde ovo, ajde. Evo ovako stane, evo sad ću te reći. To nikad nismo imali. Evo sad ću te reći. Potenciraš priče, poluistine, kakav sam bio kao mladi, onda kao zezaš se. Potenciraš, kao da želiš da me prikažeš kao nekog nasilnika koji bije ljude na basketu, koji ne znam šta radi. Ti si rekao, ješ istuče kad sam bio, ne, e vidi nije ovako. Tako bilo, ti si to potencirao. U emisiji. Potenciraš, ja sam ovakav, ja sam nakav. Ja ne pričam, ja svima govorim. Ti kad da si dobar momak, da nemaš kome nis pomogao, da si ovakav, da si onakav. Ne, ja ništa loše iz tvoje prošlosti ne pričam. Znači, ti si neko ko konstantno insistira, Miki ovakav, a znamo tvoje fore, ti, a, Bane, Čolak, a, Bora, ovo, a, ti konstantno mene gledaš. Ja te samo pitam što si ti ponašao tako prema meni, kad? Napolju. A što, ne razumem? Pa se ti napolju normalno ponašaš. Ti napolju ne pričaš te stvari. Uvijek se sprdamo na seri. A ne, uvijek se zajebavamo. Druže, sprdali smo se dva puta na tvoj račun, ne ljutio si se. Ne, ne, ne. Konstantno se sprdaš na moj račun, ja se ne ljutim i ćutim. Znači pričaš da bijem ljude na basketu. Da ovo, ti ovo, a kad ti kupim ovo, kad si bio klinac kao sudaraš ljude na basketu, ti si rekao ja ih prebijem. A kad si se potukao ovdje, ja kažem, jedini ko se nikad nije tuko, po pogledajmo. E, vidi. Druže, ja sam nešto rekao loš za njega, da je Miljan dobar. Da sam rekao prvo da ćemo se družiti ovdje. Ti sad pričaš... Hoćeš knjigu, hoćeš ovo, hoćeš ovo. Ne, rekao sam da je to ozbiljna stvar, da sve... Kad si ti mene krenuo da drkaš, onda sam i ja tebi rekao. Ja pričam kako se ti zajebalo kad si mlad, a ti mene pokušaš sad da pocijeniš. To je razlika u tome. Ne, naprotiv, ti si mene konstantno, od kako smo ovdje, ti stalo, a ti si ovo, ti si ono. Ja tebe nisi još govorio. Ne, mi se smijeli, zajebalo, sprdali, tebe. Ne, na moj račun smo se sprdali, kako smo došli. Na svači račun. Ne, sam na moj. Ma Boga ja i ti u našem odnosu. Ja ti se rekao, sve ti što sam ja pljunuo u Coca-Colu. Pa ti si meni rekao ozbiljne stvari ovdje. Ja to... Koje ozbiljne stvari? Pa šta si rekao? Zašta? Pa, razumeš, ja gledam s toga, veteram cirkus jednom. Rekao, to je tvoje, pa drugi put, pa to je tvoje. Znaš. Dobro, ne znam šta želiš, ja ću tako ti mi nacrtaj kako da se ja ponašam. Ko ja i ti kad smo ovako, brate. Tako. Onda prestani i ti mene da drkaš. Razumeš. Ponašamo, zajebavamo se lepo, razumeš. Druže, ali ne može da se zajebamo samo na moj račun. Zajebaj ti na moj. Pa ne može na tvoj, za mene je zajebancije da pljunem drugu Coca-Colu da ne popije. Ti si smrtnost na ljudi zbog toga, kad da se zajebamo, nemamo isti smisao za humor. Meni je humor
da ne popijete. A na, znaš da ću ti dati 5 litara krvi, mani me u kurac. Nemoj me jebati. Znaš kao, ja nisam pljuno da tebi ne bi dao, nekde bi napravio fazo. Ti da ste u meni tako zajebeš, ja buzu iznate i popio sve. Da ja tebe zajebem. A to što ti ne kapiraš te Jackass fazone, što je da te radim. Kakve fazone? Jackass. Dobro, ja sam... Ja i ti i on smo sedeli kad smo pričali i o futbalu, i o košarci, i o cirkusu, o svemu. Danas sedi tu, ova se kjezla pre neki dan, ovaj sedi odo, sedi njih pet. I po udri. I u...